Danas smo predali listu Pirot protiv nasilja. Meni je čast da budem predvodnik te liste, odnosno nosilac liste. I voleo bih da kažem vašim slušalcima i gledalcima da se među njima nalaze ugledni doktori, farmaceuti, stomatolozi, da ima puno radnika, da ima zemljoradnika. Lista je puna, imamo dovoljnu kvotu žena. Hteo bih Piroćancima da kažem da sam nestranačka ličnost i kao takav određen da vodim ovu listu, da nisam dužnik Beogradu, da neće biti sendviča, autobusa, ponižavanja, spiskova i kvota i da je tome kraj. Ova vlast će pasti i mora pasti, Pirot je, bit će slobodan grad i bit će grad Piroćanaca, gde će Piroćanci da određuju kako će se trošiti novac u gradu, a ne Beograd ili neko drugi.